kako ste ljudi. Evo mene u novom videu. Što da vam kažem drugo? Idem doma lijepo. A vi, nadam se da uživate, ljudi moji. Lijep je dan bio. Danas želim vam ugodnu večer, naravno. I noć još malo. Eto, odnosno noć već je šta meni, čujte me. Noć, a svakdje noć, kada je ovdje samo noć. U Zagrebu, šta ja pričam, stvarno, vidite mi to. Ljudi moji, šta ja pričam. Šalimo se malo, naravno. Umora treba ubaciti. Koliko god da se može, koliko ljudi su ozbiljni, treba biti i nasmijan. Eto, šta da vam kažem. Ljugo, ljudi moji, eto, ko ću reći, idem doma večerat, oko 8 ću večerat, onda ću se igrat malo sat, dva, i tako. Možda knjigicu nastaviti neku, pročitat sportsku knjigu, i tako, nešto. Enciklopediju, možda enciklopediju ću čitat, vidjet ću, nešto ću čitat. Ali ne da mi se, ništa mi se više od tog mi ne da, iskreno, ljudi moji dragi, da radim, eto. Ljudi moji, uživajte mi, želim vam ugodan ostatak dana, naravno večeri, to jest, pa se mi sutra, nadam se, tijekom dana, pola, pet, opet vidimo, neće biti noćas videa, mislim, možda hoće, eto, kratkog, 30-40 sekundi, da vam zaželim ovako noć, koji uvijek šta radim, pa se sad mi vidimo, ljudi, neka vas, dragi Bog, čuva, majka Božja, do idućeg videa, ljudi moji dragi, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav, pa se vidimo, pozdrav, ljudi.